Ćao svima, dobrodošli u još jedne nove kuhinjske avanture i dobrodošli u moj novi video. Danas vas vodim sa sobom u jedan čuveni lanac britanskih supermarketa, zove se Sainsbury's. Jedan od mojih omiljenih jer je odnos cene i kvaliteta izuzetno dobar. A također možete da uporedite i kakve su ovdje cene u Velikoj Britaniji. Pa pišite mi u komentaru razliku. Naravno, ja ću vam pokazivati cene u funtama. Onako, otprilike ću vam govoriti koliko bi to moglo da bude u dinarima kao i u evrima, ali molim vas, nemojte uzeti da je to baš striktna cena, jer neću računati tačno po kursnoj listi, već ću ja u svojoj glavi nekako prevoditi cene kako ja to vidim. Ukoliko želite da imate tačnu cenu, onda možete naravno da pogledate kursnu listu i da vidite koja je razlika u ceni. Također, ukoliko vam se sviđa ovaj tip videa, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal. Kao što vidite, ovdje na početku ima jako puno cvijeća i ovaj jedan buket košta 12,5 funti, to je oko 1.500 dinara. Ono što je vrlo neuobičajeno, to je da ovdje možete da kupite jako lepo cvijeće i ovaj buket košta 8 funti. A ove ruže umeju da traju čak i do 3 nedelje. Neke čak i mjesec dana. Jako lepe ruže također imate i za 5 funti. Ja ovaj tip ruža obožavam i uvek ih imam kod mene na stolu. One su 5,5 funti oko 700 dinara ili oko 6 eura. A prosto kvalitet im je fenomenalan, bolji nego iz neke cvećare. Evo ga, ovo je jedan buket za 15 funti, to je manje od 2000 dinara ili manje od 17 eura, koji je vrlo lep i koji prosto možete da poklonite nekome za vrlo pristupačan novac. Jako lep i veliki izbor cvijeća. Da, moram vam pokazati, ovo su isto moje omiljene ruže, lepe. Ljiljane. Vidite kako su neobični. Oni su 6,5 funti ili oko 800 dinara. Vrlo lepo. Obožavam cvijeće u ovoj radnji. Vidite božure. Ovo je 5 funti ili 700 dinara, nekih 6 eura buket božura. Također ovdje imate orhideje koje su 11 funti. One su oko 1400 dinara, a kvalitet je podjednako dobar kao i nekoj cvećari. Iz tog razloga ovdje ima mnogo malo cvećara, to jest mnogo manje nego što je slučaj kod nas, na primjer. Zato što sve što je potrebno imate u supermarketima kao što je ovaj. I cvijeće obično uvijek stoji na početku. Svaki put kad uđem, ja obavezno kupim cvijeće. Cijena jabuka, ovo su neke baš lepe, zovu se British Royal Gala jabuke i cena je funta 70.
To je otprilike oko 200 dinara ili euro 85. Naravno, sve su cene otprilike, ja to već prevodim u svojoj glavi koliko bi to bilo kod nas. Ali, evo vidite, tikvice. Cena za 3 tikvice je funta 45, to je oko 170 dinara, otprilike. A po kilogramu su 78 funti, to je otprilike oko 3 eura. Kilogram crvenog luka je 99 pija, to je znači manje od 130 dinara. I ajde da vam pokažem jagode. Jagode, vidite, ovo je kutija koja ima 400 grama i cena je 2,5 funte ili možete da kupite 2 pakovanja ili 800 grama za 4 funte. Borovnice, mi ih jako puno jedemo u našoj kući i evo, funta 90, znači oko 2 eura i 20 centi je 150 grama, a to je otprilike oko 250 dinara. Ono što mene uvek oduševljava je cena banana. Ovdje je 90 pija po kilogramu ili je to oko 1 euro. Otprilike bi to došlo oko 120 dinara po kilogramu. Jedini problem je što nekad budu zelene kao što su danas, jer su svakako iz uvoza. Ove su nam malo lepše i one su 78 pija za 5 banana. Vidite. Također limun. Mi limun stalno koristimo i uvek pijemo onaj naš detoks napitak koji sam vam pokazala u jednom od mojih videa. I on je funta 50 za 5 limuna. Moram vam sada ovo pokazati. Ukoliko volite datule, ove su savršene. Toliko su lepe, nije potrebno uopšte da se natapaju u vodi, mekane su i ukus im je fenomenalan i cena za 200 grama je 2,5 funte. To je otprilike oko nekih 300 dinara. 2,70 eura. Evo imamo ovdje i papaju. I cena je funta 90 ili oko 250 dinara. To mu dođe oko 2 eura. Jako veliki izbor čeri paradajza. I evo ga, jedan od mojih omiljenih proizvoda je sweet potato. I ovaj je kilogram 250 grama za funta 44. Otprilike opet mu to dođe oko nekih 200 dinara ili euro i po. Krompir je u ovoj zemlji vrlo povoljan. I ovo su mladi krompirići i za 1 kilogram je potrebno dati funtu 20, što je oko 1,40 eura ili oko 150 dinara. Krastavac imamo tokom cijele godine ovdje i uvek je ovaj bez semenki i on košta 89 pija ili oko 100 dinara po komadu. Također,
avokado je vrlo povoljan, bar mislim da je mnogo povoljniji nego u našim zemljama i on je 89 pija ili takođe manje od 100 dinara i ovo je samo da vam kažem large avokado koji je mnogo veći. Postoji i dva za funta 60, znači to je isto manje od 200 dinara, dva komada. Ono što je jako skupo, jako su skupe paprike. Kao što vidite, jedna ova paprika košta skoro 100 dinara ili malo više od 85 centi samo za jednu papriku. Paprike su u ovoj zemlji iznenađujuće skupe. Paradajz ja nikada ne kupujem ovako veliki, zato što su oni jako, jako plastični i ukus im nije baš poput naših paradajza. Ali eto, taj plastični za 450 grama trebate izdvojiti 2 funte. Paradajz koji ja biram je ovaj. To je plum ili kod nas ga zovu cherry paradajz, ali je u bukvalnom prevodu paradajz u obliku šljive i on košta 2 funte 20 za 250 grama. Znači, to je otprilike oko 2,5 eura za 250 grama. Takođe se kod nas priča da je, za sav ovaj paradajz se priča da je cherry paradajz. Evo vidite, ovo je cherry paradajz. On je okrugao, a evo da vidite ovaj plum, on je onako malo izduženiji, a samim tim mislim da je ovaj plum mnogo, evo imamo i ovde plum koji možete malo bolje da vidite. I on je mnogo slađi od ovog cherry paradajza koji je okruglaste veličine. Naravno, postoje i malo jeftinije varijante. Ovaj košta za 325 grama trebate izdvojiti 85 pija, ali vidite i po boji da nije baš najlepši. Takođe su pečurke vrlo povoljne. Za 400 grama potrebno je izdvojiti oko manje od 1,5 euro ili oko 160 dinara, što je vrlo pristupačna cena. Ovdje imate jako veliki izbor već gotovih jela. Ajde da vam pokažem ovo. Evo ga, ovdje je jedan fini ribeye steak i on košta za, koliko ovdje ima grama? 400 grama, 13 funti. Ukoliko imate njihovu karticu, onda je 11,75, znači to mu dođe oko 15 eura ovaj jedan steak od 400 grama. Ja volim ovaj, vidite, ovo je onaj savršeni. Ovo je za 2 ljudi po meni ili 3 koji malo manje jedu i cena mu je 26 funti za 77 pija, znači oko 30 eura i po kilogramu je 28 funti, znači. I ono što je bitno, on je 14 dana odležao, to je ostojao u nekoj marinadi. Odlično. Također imamo jako veliki izbor ribe, moj omiljeni škotski losos koji uvek imam u kući. Ono što je vrlo interesantno, želim da vam pokažem paštete. Ovdje se paštete prave ovako. I ono što je interesantno, ova jedna pašteta košta funta 30, znači to je oko euro i po ili manje od 200 dinara, ali ovdje su paštete vrlo fancy i možete ih poručiti kao predjelo u restoranu. Nisu onako otužnog ukusa kao što su ove naše. I evo nam je piletina koju stalno kupujemo.
ovdje ima kilogram, pretpostavljam, da, kilogram pilećih filea je 6,49 pija, to je 8,5 eura. Za jedno cijelo pile, ali ovo je free range ili je šetalo po dvorištu, nekom dvorištu. I cena za ovo jedno pile je oko 2000 dinara, samo zato što je free range. Također imamo i ovo koje je hranjeno kukuruzom i cena mu je oko 1300 dinara. Ali za one koji žele jeftiniju varijantu imamo pile koje košta 3 funte 42 pija. To je malo manje od 5 eura ili oko 600 dinara. Jako veliki izbor gotovih jela. Evo, kao što vidite, ovo je glazirano meso koje se ispeče, samo se gurne u rernu. Oni obožavaju da kada dođu uveče s posla, da prosto imaju gotovu večeru. Jednostavnija varijanta. Jako veliki izbor gotovih jela. Jako veliki izbor nečega što je potrebno samo da stavite u rernu, sačekate nekih pola sata i već imate gotov obrok. Evo, moram da vam pokažem. Ovo je već pripremljeno, otkošeno pile i postoji sos, već je izmarinirano i samo ga ubacite u rernu. Ono što je vrlo neuobičajeno, znate da engleski doručak zahteva, deo engleskog doručka je slanina i evo vidite, ovo je po meni svinjsko meso izrezano na tanke šnite i oni to isprže za doručak i to je deo engleskog doručka. Evo, za dve ove kremenadle, one koštaju 4 funte 90, a ukoliko imate nektar karticu, onda su 3,90. Znači, jeftinije su za 1 funtu ukoliko imate njihovu karticu koju dobijate vrlo lako, tako što samo aplicirate i one su znači oko nekih 600 dinara. Meso od pola kilograma svinjsko sa 5% masti je 2 funte 59, što bi bilo oko 350 dinara. Junetina je za nijansu, vidite, skuplja, ista ova od 5% masti je 4 funte 19, što bi bilo oko 600 dinara ili ti nekih možda 5 eura. Ono što se meni sviđa je što ovdje možete da kupite komad bifteka koji je već izrezan i za jednu osobu. Ja sam kod nas imala priliku na pijaci da kupujem samo cijeli komad bifteka koji je vrlo teško pojesti, a ovdje možete da kupite komad i da se počastite kad god želite. Imaju neke njihove burgere koji, moram da kažem, meni se ovo ne dopada, vrlo su suvi i nema veze sa našim pljeskavicama, tako da mi to ne kupujemo. Moram nešto da vam pokažem. Aha, evo ga, ovdje je njihov doručak.
To je sve gotovo, samo se isprži i dodaju jaja po njihovoj želji i već imaju spremljen doručak. Moram ovo da vam pokažem, u stvari evo ovo ćemo. Black pudding koji je također sastavni deo njihovog doručka. To su neke njihove krvavice koje se samo bace na tiganj na malo ulja, a ovdje kaže da može da bude i u mikrotalasnoj na 2 minuta. Meni se to iskreno rečeno ne dopada, ali eto da vam pokažem šta je to što Britanci jedu. A ukoliko imate goste, također je ovdje vrlo lepo osmišljeno. Evo ovdje imate kiš sa čedarom i dimljenom slaninom. To se ubaci samo u rernu. Jako veliki izbor ovako nekih mini peciva koje oni isto poslužuju kada imaju goste kao neki party food. Također imaju jako veliki izbor gotovih već namaza. Evo ovo je kao gotovi tzatziki. Humus. Ja volim ovaj humus. Naravno, najviše volim moj domaći koji ja napravim i koji već imate na mom kanalu. Ali za jedan humus koji je od 200 grama, on košta oko 130 dinara ili 1 funta. Otprilike. I ovo je neka najsličnija našoj pečenici koju sam ja pronašla. I ona košta za 100 grama funta 45 ukoliko nemate karticu ili funta 30 ukoliko imate. Znači nekih 100 grama je oko 200 dinara ili oko otprilike euro 60. Sada naravno cijene variraju, a ja vam samo govorim koje su cijene otprilike. Također, kao što rekoh, već imaju jako veliki izbor već gotovih naseckanih šunki. Ali, eto, ja sam uvek za ono što je domaće ukoliko imamo tu vrstu mogućnosti. Što oni obožavaju dok su na poslu, to je da imaju ove supe u kutijama i one su kao neke izmiksane supe koje se prosto samo podgreju u mikrotalasnoj i jedu ih obično sa parčetom nekog bageta ili hleba i puterom i to je njihov klasičan ručak. Dok su na poslu u restoranu ili bilo gde, supe su sastavni deo njihovog obroka, ali to je sve što bi oni, supa i sendvič ili supa i neki tost. To je ono što oni imaju za ručak. Rekoh jako puno veliki izbor već gotovih jela koji se samo gurnu u rernu. Ovdje španska paella, znači sa piletinom i
pronsovima i to je za koliko ljudi? Ja bih ovdje rekla za dvoje, ali oni mogu da kažu da je i za više. I ona je 7,5 funti ili oko 1000 dinara. Znači oko nekih 9 eura. Jako puno indijskih jela, zato što je, naravno, Indija bila njihova kolonija i indijski obroci su sastavni deo njihove kulture. Jako puno ih ima i moram da kažem da su vrlo ukusni. Ali ukoliko želite snimim neki indijski recept, pišite mi dole. Imam jako puno prijatelja iz Indije i jako puno sam toga naučila. Također, naravno, i kineska hrana je vrlo, vrlo aktualna ovde. Ono što mi uvijek imamo u kući je sok od pomorandže. Moj sin kaže ne može da zamisli doručak bez ovakvog soka. I to je sveže ceđeni sok od pomorandže, znači 100% je pomorandža. 1 litar košta 2 funte 25, što bi otprilike bilo oko 300 dinara ili oko 2,5 eura. Jako puno tih nekih ceđenih sokova koji su malo zdraviji i naravno uvek imaju ovi koji nisu baš toliko zdravi. Jako puno različitih smutija koji su vrlo fini i sastav im je baš dobar. I cena za litru tog smutija je 3 funte i 50 pija ili oko nekih malo više od 400 dinara. Cena u eurima bi bila oko 3,90 eura. Ono što je vrlo popularno ovde je da postoje ovi ginger shotovi. Ovde ima u ovoj flaši 7 šotova i cena mu je 6,95, znači oko nekih 900 dinara otprilike. Evo imate energy drink, jako puno njih za energiju i stvarno su dobri. Ja opet praktikujem da ih cedim u mom sokovniku jer onda tačno znam šta pijem i imam sveže ceđeni sok, ali za one koji nemaju vremena, odlična stvar. Mleko. Vidite, mleko bude u ovakvim flašama i za 2,2 litre mleka potrebno je izdvojiti funtu 65. Znači to je oko otprilike euro 80 ili oko 200 dinara. A ono što je fascinantno je to da je mleko u ovoj zemlji najljepšeg mogućeg ukusa. Toliko je punomasno, toliko je savršenog ukusa da nigde nisam probala takvo mleko. Također imate crveno i zeleno mleko. Zeleno je semi-skim, znači poluobrano, a crveno je što bi bilo najsličnije onom našem koje je 1% mleko. Jako smo zadovoljni sa kvalitetom mleka ovde. Jedan popularan slatkiš odavde je sticky toffee pudding. Znači, to je kolač sa datulama koji je priliven karamelom i na kraju je najlepši ukoliko se zalije slatkom pavlakom. Pišite me ukoliko želite da vam snimim možda njega za recept, ali naravno, kao što rekoh, ovde je sve predodređeno njima da što manje vremena provode u kuhinji. Znači, sve je gotovo i sve je već unapred pripremljeno. Također puno nekih zdravih opcija ukoliko neko želi da se hrani zdravije. Evo, ovi brownisi su
odlični i ono što je fascinantno, oni dolaze u staklenim činijicama, što je odlična stvar, jer vam onda činija ostane. I za 2 ta koštaju 3,95, što bi bilo oko nekih 500 dinara. Ali kvalitet im je odličan. Nacija koja obožava voćne jogurte u raznim ukusima i ima ih toliko puno. Deca obično za doručak ovde pojedu samo voćni jogurt ujutru i to je sve. Evo, moram da vam pokažem ovaj. Evo vidite, ovo je red cherry, a ono što je interesantno je ovde je jogurt, a ovde je sos od čerija koji se zatim preruči u ovaj deo i pomešate i bude odličan. I cena njega je 90 pija, znači oko 120 dinara ili oko prilike 1 euro za jedan taj voćni jogurt. Inače, u Britaniji ne postoji tečni jogurt kao što je u našim zemljama Balkana, ali najsličniji našem jogurtu je upravo ovaj kefir koji je vrlo lepog ukusa, nema onu kefirastu notu i baš je lep i cena za 1 litar je 3,5 funte. Znači, to bi bilo oko 500 dinara ili oko 4 eura. Otprilike, naravno. Umesto jogurta se jako puno koristi grčki jogurt. Ja, ukoliko želim da dobijem naš, pomešam ovaj grčki sa malo mleka. Ovo je odličan i za 500 grama potrebno je izdvojiti 1 funtu i 10 pija, što bi bilo oko 150 dinara otprilike ili oko 1 euro i 25 centi. I evo, moram da vam pokažem nešto što ja u mojoj kući kupujem u nekontrolisanim količinama. To je krem sir ili ova Philadelphia. I cena za 280 grama je 3 funte 25, ali ukoliko imate ovu karticu je 2 funte, što bi bilo, ukoliko imate karticu, je oko 260 dinara, a ukoliko nemate njihovu karticu bi bilo skoro duplo više, oko 500 i nešto dinara. Za 400 grama kačkavalja potrebno je odvojiti 3 funte i 15, što bi bilo oko nekih možda 3,5 eura ili 420 dinara, otprilike naravno. Ono što oni ovde imaju je ovaj crveni čedar koji je malo više narandžast, ali je za nijansu malo gorčiji od ovog belog, ali ga koriste za sve vrste sosova njihovog čuvenog mac and cheese-a ili macaroni cheese. Ukoliko želite da vam snimim recept za macaroni cheese, pišite mi u komentaru. Ono što ja volim da kupim, to je ovako već narendane sireve. Evo ovde je ovaj čedar. Ovde je ovaj običan i uvek imate u frižideru već pripremljen kačkavalj. Ono što ja u mojoj kuhinji uvek koristim, to je puter. Cijena za 200 grama putera je 2 funte i 50, to je oko 300 dinara.
Takođe ovde ima unsalted koji nema soli i ovaj koji je salted. Znači on je blago posoljen i super je za neki tost, a ovaj unsalted najčešće koristim za torte i kolače. Kao što rekoh, ja ovde uopšte ne kupujem margarin. Ono što mi u našoj kući takođe koristimo za mazanje, to je ovaj lurpak. On je puter, ali koji može da se maže na tost, spreadable je i cena za 400 grama iznosi 4,75 funti. To je otprilike oko blizu 600 dinara ukoliko nemate njihovu karticu. I cena za 1 litru ulja, ovo je suncokretovo ulje, je funta 99. Znači to je isto oko 260 dinara. I ulje koje ja, maslinovo ulje koje ja koristim, najčešće je ovo. I za 750 ml košta 12,40 pija, što bi bilo oko 1.500 dinara. Znači nekih 14 eura. Ono što Britanci jedu jako puno uz ono što sam vam prethodno pokazala, one kobasice uz doručak, to je i ovaj baked beans. To je pasulj u paradajz sosu koji umeju da stave na tost ili da ga jedu uz njihov čuveni engleski doručak, uz jaja, kobasice i slaninu. I ovo je njihova najpoznatija firma. Jedna konzerva košta 1,40 funti. Ono što je meni bilo interesantno na početku, to su ove krem supice koje su u kesicama i koje se razmute u šolji, ali su jako lepog ukusa. Ovo je od asparagosa ili od špargli i unutra dolaze 4 kesice i koštaju funta 55. Takođe imaju i male krotone i ukus im je fantastičan za supu iz kesice. Vrlo su ukusne i vrlo lepe. Oni to uvek imaju na poslu. Ukoliko ne stignu da kupe supu, onda imaju ovu supu iz kesice i koja je vrlo iznenađujuće lepog ukusa. I ono što je njihovo carstvo, to su njihovi engleski čajevi koji oni obožavaju. Moram da vam pokažem ovu kesu čajeva od 400 kesica. Ovo je njihov čaj koji, postoje razni brendovi, ali ovo je čaj koji oni najčešće vole da piju. Naravno, postoje i manje varijante, ali eto, kao što vidite, toliko ga piju da ga kupuju čak u vrećama. I evo da vam pokažem, ovo je vanila mača koja je jako lepa. Košta 9,95. Ima jako veliki izbor i ovih bubble teajeva koji možete sami kod kuće da napravite. Jako veliki izbor čajeva. Ali ono što je, pored ovolikog izbora, najinteresantnije je da oni uvek piju jedan te isti čaj. To jest, ukoliko njima kažeš čaj, onda se misli na njihov engleski čaj. Ono što ja jako volim
Inače, njihov crni čaj je na početku i došao iz Indije i evo ga, ovo je jedan baš dobar. A moj omiljeni čaj latte je ovaj. I on je instant, znači unutra već ima mleka i svega, samo ga pomešate sa toplom vodom, baš je dobar. I evo ga, kilogram šećera, najobičnijeg belog šećera je funta 9, znači oko 145 dinara ili euro 20 otprilike. Ono što mi volimo da koristimo za kafu, to su ovi brown šećeri. Mislim da ga čak možda mnogo češće i više koristim nego običan beli šećer. Beli šećer najčešće koristim samo za kolače i one malo manje zdrave stvari. I ono što mi jako volimo, to jest ja jako volim da dodam u čaj, to je ovaj agave sirup koji je odličan. A pogledajte još i da vam pokažem. Znači, oni imaju šećer za džem, koji moram da kažem da nema nikakve razlike od ovog najobičnijeg šećera, ali naravno skuplji je iz razloga zato što piše da je za džem. I ono što je takođe, da se vratim na onaj početak priče, da sve je već gotovo. Oni imaju već gotove torte u kutiji gde se doda samo ulje i jaja i možda malo mleka. I to ispečete i kore su tako, eto, kao što vidite, baš ovako kao što je na slici. I to su njihove rođendanske torte. Takođe je fil buttercream koji gore već ima, koji takođe već ima napravljen. Evo njihova čuvena red velvet torta. Znači, to je prah, samo se dodaju tečni sastojci i to je sve. Evo vidite, ovdje ima i pancake mix. Znači, to je isto unutra prah, samo treba da se dodaju tečni sastojci. Ima američke palačinke i visokoproteinske palačinke. Ovo je njihovo plain brašno. Pa neko obično brašno. Nemaju tipove kao što su kod nas. Kilogram i po košta 78 pija, znači to je manje od nekih 100 dinara otprilike. I jaja, znači 12 komada, ovo su velika ili large, koje uopšte više nisu tako velika kao što su nekad bila. Koštaju 3 funte i 15 pija, znači oko nekih 400 dinara otprilike ili 3,5 eura. Naravno, postoje i neke druge. Mi uvek uzimamo da su free range i da su large, pošto su sva ova manja jako sitna. I cena ove jedne male Nutelle od 350 grama je 3 funte i 18 pija, što bi bila oko 450 dinara, a ove veće od 630 grama je 5,25, znači oko nekih 7 eura ili 850 dinara otprilike, ali vidite ovdje ima jako veliki izbor. Ovo je Milky Way, onda imamo Maltesers, čuveni Biscoff krem. Ovo je plant-based Nutella i ona košta za 350 grama 4 funte, znači oko nekih 500 i nešto dinara otprilike. Jako puno peanut buttera, što ovih kremastih, što ovi koji su, vidite, crunchy. Puno toga. Oni ih jako puno konzumiraju u svoju svakodnevnicu, ih jako puno unose. Tako da imate jako veliki izbor kakav god da želite.
Ovo je bez palminog ulja, razno raznih kombinacija peanut buttera ima, stvarno. I oni imaju već gotove rođendanske torte, ukoliko ne žele da poruče. Evo vidite, one su već i dekorisane. Naravno, to su njihove klasične sponge torte po kojima su oni i poznati i nije potrebno uopšte da stoje u frižideru, znači one su van frižidera i mogu jako puno da stoje. One služe oko 14 do 20 ljudi. Vidite kako izgleda na slici. I evo ga, ovo je jedan vrlo fini hleb i cijena za 400 grama tog hleba je 2 funte i 10 pija, što bi bilo oko 280 dinara. Naravno, postoje i neke malo jeftinije opcije. Možete da kupite ceo pa da vam tamo izrežu, a možete da kupite i ovako već izrezan i ovaj jedan hleb je funta 55, znači oko euro 80 ili oko 200 dinara otprilike. Ono što je kod njih nezaobilazno su njihovi mafini. Evo imamo čokoladne, imamo sa komadićima čokolade i možda najpopularnije blueberry mafine sa borovnicama koji su tako sočni i lepi da mislim da nikad nisam uspela da napravim mafine koji su tako sočni kao ovi kupljeni. Imaju i neki svoj trik i eto, za 4 mafina koštaju funta 80, znači oko nekih 2 eura ili oko 240 dinara otprilike. Evo da vam pokažem neke vrste bilica koje ovdje imaju. Pogledajte, ovo je Toffee Movie Night popcorn. Ima ovdje čokolat, ima salted caramel, jako lepih ukusa i cijena im je oko 2000 dinara za 700 ml. Što je vrlo pristupačno. I evo da vam pokažem, ovo su Nutella krosani i ima ih 4 unutra, originalni Nutella. I za 4 krosana oni koštaju znači 4,5 funte. Ono što je vrlo interesantno, ne znam da li ste probali ovu tortu, klasična švedska torta i mnogo je lepa, blago podsjeća na našu reformu. Ja evo jako volim. I znači to su neka dobra 6 parčeta, koštaju 4 funte, oko 500 dinara. Ono što je također isto jako popularno ovdje su ove pite sa jabukama. Ovo su za 6 ljudi. Oni ih posluže obično tople sa kuglom sladoleda preko i koštaju funta 55, znači oko nekih 180 dinara otprilike. I njihov najklasičniji doručak je porridge ili ti ovsena kaša. Imaju ih u raznim ukusima i ja mislim da ovdje svaka familija, ako nema ovsenu kašu, onda ima cornflakes za doručak. To je njihovo. Bez toga mislim da oni ovdje ne bi mogli da prežive u bukvalnom smislu te reči. Omekšivača koje sam do sada probala, moram da vam pokažem, moj favorit je baš ovaj, Lenor Outdoorable i on je za, ovdje kaže koliko pranja, 60 pranja, 4 funte, znači oko nekih, ne znam koliko, 550 dinara. Također ima i ova malo veća verzija koja ima 86 pranja i ona je oko 800 dinara ili oko nekih 6,5 eura otprilike. Znači prašak koji
kapsule Ariel praška, znači 51 pranje, košta 14 funti, znači oko nekih 16 eura otprilike ili blizu 2000 dinara, što mislim da je možda čak i pristupačnije nego kod nas. Pišite mi dole kakve su cene kod vas u zavisnosti sa ovim cenama koje sam vam ja sada snimila. Baš me zanima eto kakva je razlika. Ono što je interesantno, ovdje u svakom supermarketu možete da kupite lekove, kao što su Panadol, lekove za kašalj, kao što je Brufen za temperaturu, Fervex, to takve neke vrste lekova. I evo cena za Panadol od, koliko je to, 16 kapsula je 3,5 funti, što bi bilo oko 4 eura ili oko 450-500 dinara otprilike. $59 kapsula Ferija za mašinu za pranje sudova je 13,5 funti, što je otprilike oko 15 eura ili koliko bi to bilo u dinarima, oko možda 1800-1900 dinara otprilike. Ono što moram da vam pokažem ja sam imala problem sa ekcemom i nikakvi lekovi, nikakve kreme nisu mogle da mi pomognu. Ovo je deterdžent za sudove koji je meni spasio ruke i od kojih više nemam nikakav problem sa ekcemom. Zove se Method i ono što je bitno, on nema taj neki sastojak, ali deterdženti za sudove imaju i moj spasilac za pranje sudova, ukoliko nešto moram ručno da perem. Jako sam zadovoljna i on je od 532 ml, cena je 3,5 funta, znači oko 4 eura ili blizu oko 500 dinara. I ono što ja uvek imam u svojoj kući, to je ovo sveže začinsko bilje, koje prosto samo po potrebi odsečem. Jako je praktično i jako dugo stoji i ova jedna saksija je funta i po, znači nekih 190 dinara ili euro 60 otprilike. I to je sve za danas. Hvala vam što ste bili do kraja ovog videa. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru koja je razlika u cenama kod vas. Ljubim vas puno. Ćao!